Dobroveče, kako se zoveš i iz kog zatvora dolaziš? Dobro večer, ja sam MC Omčo. Ne dolazim iz zatvora, nek dolazim iz mrtvane. Imao nastup neki. Koja je vaša prava profesija? Repam po sahranama. Tvoj talent je šta, ubijanje? Ne, ja ne ubijam. Ja repam kad se neko ubije. Jedem puno bureka, pa me boli žuč. Eto što sam vruć. Vruć sam što počinjem da ključam, počinjem da vrijem, jer me zove Tito da mu jaja prijem. Eto što sam vruć. Vruć sam što Rasta, hoćeš reći nešto ili... Skandal, meni je ovo skandal. Pa Rasta, jes vidio kako sam repo na sahrani Severine bake? Svašta sam video, u šoku sam. Gde ti Žika rec kakav sam bio? Pa ja bih rekao da je bilo kilavo. A jebem te kilavo. Došao si, hteo si, nemaš kondiciju. Sad sam pred nastup pojao 4 parčeta. I ti da spojila ne bi mogla prnti na taj mikrofon. Zaista mislim da ovo niti može da prođe, niti je za televiziju, niti je za uopšte ovaj narod koji ovde sedi. Ma šta ti znaš od hip-hopa, grobarko stara? Mene sramote zbog vas. Ne može svako repat po sahranama. Treba imati dara, kučko stara. Ovo nije dar. A jes, kučko stara. To ako vi mislite da imate dar, svaka vam čast. Ja mislim da nemate. Ja dole imam talent. Ovo se zove ja imam talenat, a ne ja nemam talent. Čekaj, Žika, hoćeš da ti pokažem pitona? Mi ovo nije jasno da li je homo, hetero ili bi. Pedečinu jedna, sad ćeš vidjeti. Nemoguće. Imam od vas ko želju da napravi selfie sa mojim gavranom. Tvoja žena nije pritisnula taster. Znao sam, Ana, da imam veći gavran od tvoj kraste. Znaš što je problem, ti si ušao kao Tupak. Ma kakav Tupak? Ja sam ti ženu Karo u šupak. Ja sam joj oduzeo šupčanu nevinost. Rasta, hoćeš reći nešto ili... Ja ne mogu, meni je ovo toliko tema, ta tema mi je toliko ono... Tako je i Ana jecala kad sam joj oduzimao šupčanu nevinost. Ana, hajde sa mnom u backstage. Šta bi ti još jednom? A i ti sa mnom da i tebe prikujem. Izađi napred. Rasta, Audi, bang, bang, brm, brm.